Nije to. Nije. Nije. Njenu i nje. Bešto. Ajde bešto. Kako? Kaži. To mora da mi Marina pasa. Ja ćemo sam uzeti. Znam da ti je lepo, jel što se to poključuje? Malo pre je ujela jednu devojci, onu odraslu ženu. Malo pre je ujela. Znaš da će da te ujeli? Makaj? Ničemu njega neće da ugrize. Ne, čakaj, budemo reći da vidi ovdje. No, Sve samo njegove porodice. Ne mogu da smirim ruku. Uhvatio se. Neću.
nam šajnu svetu, i pijan ja je ipak tvoj.